Pozdrav momci, kako smo, bože? Samo sekunda, ode ja. Sad im jel vidim restoran? E, ovako. Oj, pa ja ne vidim cestu, bonus. Ne vidim ja, sad im jel vidim restoran. Ajoj, vrhunski. Ajmo. Može, može. Znaš koja pjesma ide u ovo, gledaj sad ovo. Došli su oni. E, javljajte kak je unutra. Ajmo i mi babura, lagano. Oni pušku. Jel ima puno ljudi unutra? Troje, četvoro vidi. Napitak, kako ti mogli ovdje stoji? Ima auta, milion ljudi. Ja ako ovo padnem, ja idem na dožinu. Ma ne, šti mala, niđe. Samo nešto provjerim. Može li? Imamo još kogu, sam znam. Aha, treba malo smanj. Evo ako ću. Ma ja, ko ću. Situacija. Daj mi lidi, daj mi lidi. Ko je? Ko je? Glave. Daj, daj, daj. Idi ovo, druže. Pići i ti, je. Daj mi lidi. Idi ti sama, idi sama, idi sama, idi sama. Slobodno. Tamo unutra. Idi unutra, slobodno. Naša dvojica sve će unutra. Ja sam najbala, odem tamo. Ma nisi. Pucanja. Ani da pitam Hrapovu. Hrapovu? Heravi! Ide akcija na reakciju. Samo malo, samo malo. Pripremite se sad na 10 videova oko vas. Oj, frar, bazuku, Darija, daj skinju, skinju, nemoj už bazukom sad, stani. Nemoj, nemoj, nemoj. Alo, kak stojite unutra? Može, može. Ajmo, ajmo svi, ajmo svi, koga jebe, bez puške, nemoj, nemoj, nemoj. Jesi glupa, ti ćemo, sva usta i oni ješ rambo, ama gdje ješ moca. Jesu molim te plavi BMW, molim te plavi BMW, evo izaću lik, molim te. Hera vi rokni, jenu. Oj, hoćemo jevtu roknut. Ulazimo. Ej, rokni ga, juna mi teba. Hoćete da roknemo jevtu? Da si izlazi, rokaj dok su svi izašli. Čekajte, čekajte. Ne! Moram odjebat, odjebi, odjebi, oj, što si rokno, pukni, pukni još jedno, pucajte i, pucajte i, vrati, vrati, nemoj bježa, nemoj bježa, vrati, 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 idemo gore, idemo gore, idemo gore, rokaj, rokaj, rokaj rakete, rokaj. Gdje Muki? Nije valjda on. Ode nam Muki. Stani tu, stani tu, stani tamo, stani tamo. Oj, ljudi, dolazi PD sigurno. Čekaj. Heli, bježi, bježi, bježi od tam, bježi od tam. Ništa, ako niš ubli smo jevtu i ostale, tak da... molim te, sam pones Muki, ak ti nije problem i odio tam. Brez, niste sve stigli prebiti. Samo sam uspio da ubijem neku likušu na kraju. Jesi živ, jesi živ. Oj, pobli smo sve žive, ljudi, nije dobro. Jevta je preživio, Jevta je preživio, što sam ga vidio. Kakvi debili, moj god, je. What the fuck? E, a jesu svi ostali izginuli? Jesu izginuli, jesu izginuli. Samo se vrati nazad, u dunek. Pa, 7-3-0 ili?